Ah. Ima, ima stomak. Imam bre i ponaj. Gdje si? Uj, što te volim, žuća ta budala. Budala. Koga, ovna? Ne može, mogu, to će kao Bogdan bude, daj od ovih čuvena. Aj. A ono će tu da glumi, ne vidio nekako. Joj. E. E. Obje se mi izgleda. O majko, moj jebe nam odbiču. A jebote, ma. Dobro, jebote. A ja bih rekao da imaš više. Četiri imaš. A ovo? Ajde, ako možeš dvoje. Pa to je četiri. A četiri ukupno. I ovdje i ovo. Ja. I ovo pa malo i ostalo, znaš. Sad onda one, se znaju ljudi. Znaš šta smo trebali? Ako... E, ajde, nemoj da mi komplikuješ sad, znači, sad će očekam da ti ideš po hranu, ajde, nemoj da daviš. To. Morit ćemo se i mi. To je budala. To je budala čuda. Aj jebote. Aj. Pa kada ćeš kada, znaš kada? Ajde ti zeti mater, vidi govna. Pade jarac, ko da je bre? Ko da je slama? Pa na ovo nisam vidio. Ja Bog je sačuva i sačuva. Odo se da prestaju se. A nek presa. Može. Joj, gde je? Ujebem. Govnaru. Ne znam, ne radimo više s mašinicom. Što? Sjebali? Nismo sjebali. Jesmo tri još išali, ali mučimo se. 600 dinara kupila vilađara, makaze. Kupim lepo, odem ko snežuljke.